dobar večer. Dobar večer, čao. Kako ste? Sjajno, vi? Odlično. Koga ćemo? Idemo Banjica, sportski centar. Banjica, sportski centar. Tako je. Da? Dobro večer, dobrodošao u Cash Taxi. Hvala. Jedini taksi na svetu koji plaća tebi, ne znam da li znaš o čemu se radi. Molim te, pazi, imam neke naznake, ali bi bilo dobro kad bi mi rekao sve u detalje. Evo, ja ću se truditi budem što kraće, kako bi ti osvojio što više novca. Idemo do Banjice, ja postavljam pitanja, ti odgovaraš. Odlično. Svaki tačan odgovor donosi ti određenu sumu novca. Aha. Prva runda 4 pitanja, svaki tačan odgovor 1000 dinara. Druga runda 4 pitanja, svaki tačan odgovor 3000 dinara. I treća runda neograničen broj pitanja, svaki tačan odgovor 6000 dinara. Čoveče. Imaš... A šta li, ti znaš koga si primio taksi? Nemam pojma, ali mislim ono... Čovječe, guru riđa koji zna svaki odgovor. Guru riđa koji zna svaki, svaki odgovor. E, pazi, u pitanju je ovaj odeću koje se osjećam opušteno. Dobro, njema struje, fali šibicu da ti vidim, dobro. Da, razno. Dobro, guru riđa, ovako stoje stvari. Sada reci, da li bi se ti osjećao opušteno u bademantilu vozeći taksi? Da ja vozim taksi u bademantilu? Da, ali zamisli zaista da se osjećaš opušteno, njema, ono, kao kad izđeš ispod tuša, pa malkice i samo ogrniš bademante. Ne, može, u mene je to skroz okej. Pa to ti kažem. Idemo dalje. Spreman? Spreman je. Idemo, prvo pitanje za tebe. Slušaj. Gde se obavlja snorking? Pazi, snorking je kao kategorija vrlo interesantna. Obavlja se na površini vode. I to je fazon kao se zove da imaš masku, imaš cev za disanje i onda lagano pičeš površinom i to je takozvani snorki, a zove se, čini mi se, po snorkijevci. Po njima? Aha. Koji su, jeli, tako izgledali, kao da imaju masku i gore... Mali imaju pipicu. Dobro, Riđo, prvi tačan odgovor, 1000 dinara za tebe. Idemo dalje. Si, Riđo, idemo dalje. Idemo drugo dalje. Pitanje za tebe. Ko je glavna glumica u filmu Ljubav i drugi zločini? Ljubav i drugi zločini... O, kinematografija, to je vrlo interesantno pitanje. Možda i mogu da pozovem moga prijatelja koji sigurno to zna. A to je stari dobri Ajsne Grutin. Aj, ložiš me šta? Ne, ozbiljno, ozbiljno, to je stari neko, dobri prijatelj. To je neko bratstvo bademantila, šta? Ne, pazi, u principu ovaj, ja furam bademantil, on se samo čovjek osjeća opušten. Dobro, zovemo tvog prijatelja Ajsne Grutine, imaš 30 sekundi od trenutka kada se Ajs javi. Pitanje je, dakle, ko igra glavnu ulogu u filmu Ljubav i drugi zločin? Čoveče. Vlada nije u funkciji. Ko on, šta? Da. Ljubav i drugi zločin. Hoćeš nekog drugog da zoveš? Ne, sad pokušam sam da se setim. Dobro, ajde. Mislim kako se zove da je to španski film. To je domaći film. To je domaći film? Skoro je bila premijera, pre jedno mjesec dana. Glavnu mušku ulogu igra Vuk Kostić. Aha, znam glavnu da glavnu žensku igra veoma, veoma poznata i popularna naša glumica. I što je najbitnije, ovaj, samo toliko dobra da je možda i najbolja. Da, to je skoro kao da je Anica dobra. Dobro, tvoj odgovor je? Anica dobra. Anica dobra je tačan odgovor, još 1000 dinara za tebe. Nastavljamo dalje, imaš 2000 dinara, treće pitanje iz prve runde za tebe. Okay? Slušaj. Koji čaj ima ime kao deminutiv reči Kamila? Kamilica! Kamilica je tačan odgovor, još 1000 dinara! Čovječe, šta si se zbunio, a? A zašto da ne? Vidi, ja nemam kamilicu, imam ovde vodu Janu, to svi dobijaju ovde u Cash Taxiju. Čega si ti guru, nisi mi rekao? Pazi, ja sam kao se zove ovaj guru Riđa. Dobro, to sam razumeo, Riđa je od Riđa, jel? Da, Riđa je od Riđa. Dobro, a u guru? U principu stvari je u tome da ja pokušavam ljudima da objasnim da trebaju da budu dobri, ponašajući se pozitivno. I ono što je najbitnije to je da ja zaista komuniciram sa ljudima i pokušavam na neki način da ih navede da mi postave neko pitanje. Pa ja sam ti došao kao poručen čoveč. Pa da. Hoćeš onda... Sad postavljaš pitanje ili postavljaš meni pitanje. Bitno je sam sebi postaviti pitanje, ako ne znaš sam sebi da daš odgovor, onda postaviš meni pitanje i ja ti dam odgovor. Da. I sad se sad tu cela se priča svodi na to traženje sponzora. Dobro. Koji će mi pomoći da iznam knjigu pod radnim nazivom 1000 zašto da ne. Dobro. Jer zaista u komunikaciji sa ljudima čuo sam nevjerovatan broj pitanja koje su bili interesantne. Ima veze sa onom izrekom, ne mogu da se setim tačno, znam da je ovaj Kennedy, Robert Kennedy u kampanji to izgovorio, ali on citirao nekog pesnika, ne mogu da se setim kog.
Rekao je, kaže, obični ljudi gledaju šta im se događa i pitaju se zašto. Ja gledam u ono što se nije dogodilo i kažem zašto da ne. Zašto da ne? Da li to ima, je li ima veze sa tim? U principu ima, da. Samo postoji jedna suprotnost na pitanje zašto da ne, a to je zašto da da. Ali onda dolazimo čisto do pozicije iz koja se postavlja pitanje zašto da da. Čekaj samo malo, zašto kad smo kod toga, da ti postavim ovo četvrto pitanje iz prve runde, jer ipak je Keš ovde broj jedan, možda će ti pomoći. Praktično ja ću biti tvoj sponsor. Onda naravno, da, naravno, znači ti ćeš mi svakako pomoći i ja se unapred radujem to. Mouse je engleski izraz za kog glodara? Mouse? Da. Mislim se da će biti nešto već sa Mickey Mouse-om. Tako da je Mickey Miš, odnosno Miš je moj odgovor. Tako je, Miš je tačan odgovor, još 1000 dinara, 4000, kuća Haus Miš Maus. Kuća Haus Miš Maus. Kraj prve runde, Ričo. Tako je. Pokazao si da si guru i da imaš petlju i za ove najdelikatnije situacije. Da, zapipava škakljiva pitanja. Za škakljiva pitanja. 4000 dinara za tebe, kraj prve runde, imaš na raspolaganju obe vrste pomoći. To je 10 strana. Nisi napravio nijednu grešku. I idemo odmah na drugu rundu gdje ti svaki tačan odgovor donosi 3000 dinara. Slušam pažljivo. Slušaj pažljivo, jer sad dolazimo do ozbiljnog keša koji ti treba za tu tvoju knjigu. Pa naravno, pazi, do sad sam značilo, to je 10 strana. Idemo dalje, prvo pitanje iz druge runde. Koji naš kralj je ubijen u Marseju? Kada, 9. oktobra, 34. Da. Kralj Aleksandar I. Karađorđević. Dobro, to je tačan odgovor, još 3000, 7000 ukupno. Kako si pitao, kao da je pet naših kraljeva ubijeno u Marseji. ne, realno samo jedan, sa ministrom vanjskih poslova Francuske. Šta se nekada izražavalo u danima jahanja? Šta se nekada izražavalo u danima jahanja? To je bilo merilo za nešto. Za razdaljinu! Razdaljinu ili udaljenost je tačan odgovor, još 3000 dinara za tebe! A zašto da ne? 10.000 dinara, to ko sad kao idemo do banjice, to je pola dana jahanja. Pola dana jahanja? Mada nema toliko. Idemo dalje! Idemo dalje, treće pitanje iz druge runde za tebe. Slušaj. Kojom se umetnošću bavio Jozef Haydn? Jozef Haydn je bio preljepi, čini mi se, njemački kompozitor. Prelepi, misliš, lep čovjek, to? Da, lep čovjek, nemački kompozitor. To je tačan odgovor, muzikom, tačnije. Ali priznaćemo, još 3000 dinara za tebe, austrijski kompozitor, jer je rođen u Austriji. Tako je. German, znači German. Jes, German, kako god okreneš. 13.000 dinara, poslednje pitanje iz druge runde, može? Idemo dalje. Kako se zove voditelj emisije Muzički tobogan? Da-da-da-da! Pesma leti po svetu, kroz Pariz, London i Beč. Imamo novog poetu i dajemo mu reč. Minja Suboda! Minja Suboda je dačan odgovor, još 3000 dinara, 16.000 ukupno. Bravo, Ričo! Zašto da ne, čovječe? Da, muški tobogan, to je emisija, ti kažem. A ne ovo što ja radim, ali dobro sad. Nekome je život majka, nekome maćeha. Ima 16.000 dinara, stigli smo do sportskog centra, ja ću ti postaviti još jedno, poslednje pitanje. A zašto da ne, čovječ? Da otvorimo tu treću rundu, da je svaki dačan odgovor 6000 i da stvarno vidim da li ću biti dobar donator i sponsor za tvoju gigu. Spreman. Možda mi daš adresu, ti pošaljem par kopija. Nemoj da brineš ništa, pa televizija Fox. Možda pronađeš neki odgovor za sebe ovdje. Ja sam poznat inače, znaš, ja, onako, umereno. Na Fox televiziji sam poznat. Da, a samo tamo. Spreman, poslednje pitanje za tebe. To je, slušaj. Kako se zove kit koga juri kapetan Ahab? Kako se zove kit koga juri kapetan Ahab? Tu mi je ime kita. Čak mislim da se imenom kita Moby Dick i knjiga zove. Moby Dick je tačan odgovor! Još 6000 dinara! Znaš zašto se zove Moby Dick? Slušaj. Zato što je tu knjigu napisao pradeda muzičara Mobija i onda je ovaj iskoristio to kao umetničko ime za kit. Čoveče. Aha. I Ridža da nauči nešto. I Ridža da nauči nešto i naravno znaš ono kako da natiraš kita, pije pivo. Kako to zaista? Otvoriš pivo i staviš kit u usta. Bravo, dobri. Bravo. Dobro, to je 22.000 dinara za guru Ridžu. Koliko je to strana? To ti je 22 strana. Ali u više kopija knjige.
22.000 Riđo, drago mi da smo se upoznali. Nadam se da ćeš uspeti da objaviš tu svoju knjigu i da preneseš to svoje znanje i iskustvo kao pravi guru na sve one koji budu čitali i na one koji odluče budu tvoji sledbenici. Ne, prvo moram da ti objasnim da tu ne u pitanju nikakvih sledbenika, jer ne tražim da mene niko sledi. Ne, znam da ti ne tražiš, da ali to će se desiti. Ne, ali samo tražiš da ljudi budu dobri i da budu pozitivni. Pa čovječe, ti ako uspeš... I to je osnov svega. To je veća utopija nego Jean-Jacques Rousseau, da ti kažem. Ali dobro, navijam za tebe. Samo je bitno stvoriti kritičnu masu. Pozdrav, aj se, kažemo da popravi telefon, molim. Važno. Vidimo se, čao, sve najbolje. Ćao se. Pije ovo Guru Riđo, epizodi Moby Dick pije pivo.